Ćao svima, danas pravimo jedan hrono ručak. U pitanju je hrono mućkalice sa povrćem i piletinom. Ono što ja imam na stolu, to je jedna glavica crvenog luka sitno iseckana. Ja sam uzela ovaj trikovog proizvod hrono mix sa pečurkama, s obzirom da sad baš i nije zimski period sezone povrće, tako da sam morala da uzem na ovaj način. Ono što ima ovde, to su pečurke, malo ima i paprike, ima i karfiola, tako da je jedna fina mešavina onoga svega što bi zapravo predstavljalo jedan bogat izvor vlakana, odnosno bogat izvor proteina. Imamo ovde peršunu listu začuna, himalajska so pola kašikice, znači možete himalajsku ili kalijumovu so, takođe nam treba začin C, znači vrlo malo prstohvat, i otprilike imam negde oko 300 grama iseckane piletine na ove kockice. Tako da možemo sada početi to pravimo. Ja sam na vrelu ringlu stavila šerpicu sa 2 decilitra vode. Znači, dinstamo sve na vodi. To je najbitnije kod hrano ishrane. I ubacit ću jednu glavicu crvenog luka koju ćemo da izdinstamo na vodi. Otprilike negdje oko 5 minuta. Sada kada se luk lagano izdinstao, ubacimo i piletinu koju krčkamo nekih 6-7 minuta i nakon toga ubacimo i ostale sastojke. Fino se iskrčkala piletina sa lukom i možemo da ubacimo i ovo povrće. Da ćemo samo ovako lagano malo da promešamo da se otkravi i smekša i u to ćemo da dodamo negde oko pola litra vode i nakon toga dodajemo začin. Dodajemo vodu. Ja volim da je meni malo ovako gušće. Znači, ako želite da bude čorbastije, slobodno ubacite još vode, pošto će ona vremenom da ispari. Znači, otprilike računajte da trebate da imate u šerpici oko 700 ml vode, kad ta čorba bude gotova. Sad možemo da ubacimo i ostale začine. Znači, ubacujem so, malo peršunovog lista, možete i sveži peršun, ali može i ovaj suvi, kao i dio začin. Evo, toliko. Sve to lagano promešamo. I sačekamo otprilike nekih, pa recimo 20 minuta da se iskrčka i to je to što se tiče ovog jela.